Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće danas popodne otvaranju autoputa Miloš Veliki na deonici od Obrenovca do Ljiga. Posle otvaranja južnog kraka koridora 10 kroz Grdelicu i gradnje otvaranja ovog autoputa, nova je značajna infrastrukturna investicija u ovoj godini, pogotovo ako se ima u vidu činjenica da će on skratiti vreme putovanja i doprineti bezbednosti saobraćaja. Od kojih se sve deonica sastoji novo izgrađeni autoput i šta će sve povezivati? I o ovim temama danas razgovaram sa Zoranom Mihajlović, ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u novo jutro. Ja sam na početku emisije danas rekla da je ovaj 18. avgust svojevrstan praznik za građane Srbije. Pa ja se s vama slažem, jeste praznik. Danas je zaista divan dan. Srbija danas otvara novi autoput, to je autoput kroz praktično Srbiju od Obrenovca, vi ste rekli do Ljiga, ali sada ćemo imati od Obrenovca do Čačka 103 km autoputa, bit ćemo nekako bezbedniji, zaobići ćemo Ibarsku magistralu, povezat ćemo naše lepe gradove i to jeste divan dan. I mislim da stvarno treba svi da se radujemo. Ja bih rekla i svakom metru autoputa, zaboravili smo to, pustili smo i Grdelicu, puštamo danas ovaj autoput, tamo negde kraj septembra, početak oktobra, istočni krak, dakle Srbija nije ista, Srbija se prosto razvija. Kada ste rekli, evo pre dva meseca je pušteno rad Grdelica, to su mogli da osete svi oni koji su ove godine letovali u Grčkoj i koji su uopšte išli u tom smeru ka Severnoj Makedoniji, evo sad posle dva meseca otvara se ovaj put, kažete za dva meseca novi, dakle vi nas navikavate na to da na svakih dva meseca imamo nove puteve u Srbiji. Pa vreme je da se Srbija navikava na ovakve stvari. Prvo moram da kažem da nije bilo lako, dakle nije se ovo desilo odjednom i nismo mi odjednom uspeli da napravimo sve ove autoputeve. Dakle sve što je od autoputeva izgrađeno u prethodne 4 godine, a to je 300 km autoputeva, izgrađeno jednim velikim napornim radom, ljubavlju prema državi. Morate da znate prvo da nam je trebao novac. Dakle, 2014. godine mi smo plaćali račune i dugove koji su nam ostali. Dakle, od svih onih prethodnih koji se sada nešto bune i kritikuju kad mi otvaramo autoputeve, dakle, prvo su imali dugove za investicije koje su sve stajale. Setite se Žeželjevog mosta, koridora 10. Ovaj koridor nije postojao. Dakle, ovaj koridor je imao deonicu Ub Lajkovac, otprilike iz njive u njivu i još problematično napravljeno. Mi smo obezbedili novac jednom ozbiljnom fiskalnom politikom. Dakle, to je, mislim, bila najveća reforma koju je predsednik Vučić zajedno sa vladom sproveo. Nakon toga smo krenuli da rešavamo te probleme koji su bili ogromni. Tako da bih negde volala, bez obzira danas jeste lep dan, ali da se zna da je to bilo jako naporno uraditi i da bez predsednika, bez vlade Srbije, bez svih inženjera i radnika, mi danas ne bi mogli da govorimo o ovako lepom danu i o ovako lepom autoputu i naravno svim onim drugim autoputima koje ćemo otvarati. Naravno da uvek ima kritičara, ima onih koji će reći ovo je sve bez veze, mi smo počeli, nismo počeli. Ali čekajte, kada kažete da ima kritičara, da li je moguće da u jednoj ovakvoj situaciji, kada se otvara autoput koji se toliko dugo čekao, koji, ajde da uzmemo u obzir pre svega tu bezbednost. Dakle, znamo koliko je opasna bila Ibarska magistrala. Svi oni koji koriste Ibarsku magistralu su, sigurna sam, danas srećni što će moći da idu bezbednije, brže i bolje. Tako da, kada kažete da ima kritičara, kakve su to kritike? Šta može neko da kritikuje kada se otvara jedan autoput? Dakle, pa, nije li je ovo jedina pitanje, možda situacija kada mi možemo negde da budemo svi saglasni da je dobra stvar urađena za Srbiju? To je stvarno dobro pitanje. A šta kritičari kritikuju? Dakle, o čemu se radi? Zar ne treba da budemo svi srećni za svaki kilometar autoputa? Vi imate recimo Velju Ilića koji nam objašnjava kako je on počeo da gradi taj autoput u doba Koštunice. Da, tako što se slikao, doveo medije i nakon toga tek posle 7-8 meseci su počeli radovi, zahvaljujući tome što smo obezbedili novac. Nije bilo novca da se to plati. Pa onda bolje čak i da nisu počinjali da rade deonicu iz njive u njivu koja nas je dodatno koštala, jer moram da vam kažem, mi smo ovaj autoput mogli da pustimo u decembru prošle godine, dakle deonice od Obrenovca do Uba su bile gotove, dakle od Lajkovca do Ljiga je takođe bila gotova. Deonica Ub Lajkovac koju su radili ti prethodni kritičari, dakle je bila problematična i napravljena je bila od blata i delovi deonice su morali ponovo da se rade. I zato je mi puštamo sada. Znači, izgubili smo vreme, novac i mnogo toga od tih takozvanih kritičara. Ali ima jedna druga stvar koja mislim da može da dira svakog, pre svega radnike. Dakle, radnici koji su radili na izgradnji autoputa su ponosni inženjeri. I onda kada čuju sa strane da neko kaže ja sam počeo,
niste vi počeli, mi smo krenuli, vi niste završili. To su takve gluposti. Dakle, mi valjda volimo našu zemlju i sve što radimo, radimo za našu zemlju i za građane. Ovaj put će koristiti svi. Pa upravo zbog toga sam i postavila to pitanje. Dakle, ovaj put, svi putevi koje vlada Srbije radi, radi da bi građani koristili te puteve. I sve što radimo, radimo da bi došlo investicije, da bi ljudi ostali da žive u Srbiji. I dakle, ja sam stvarno ponosna na sve to. Žao mi je ljudi koji u sebi imaju mnogo više mržnje nego ljubavi. Dakle, ljubav ipak pobeđuje, ne mržnja. Ali ni negdje i na sve te kritike, kada se govori o svim ovim pozitivnim vestima, one dolaze onda odmah u drugi plan, jer autoput zaista spaja i gradove i ljude, ali i viziju predsjednika Vučića o boljoj i snažnijoj Srbiji sa realnim i konkretnim graditeljskim podvizima koji otvaraju naravno budućnost boljeg života, i to je ono što nam svima znači. Mi smo, evo, i jutro govorili o tome šta će se sve u narednim godinama raditi, ali bih voljela da sada malo detaljno ispričamo kako je izgledala čitava ova priča kada je reč o autoputu koji danas otvaramo. Kako je izgradnja izgledala, koliko je bilo teško, s kakvim problemima ste se susretali? Dobro, bilo je puno problema, ali ono što ja mislim to je da smo mi te probleme prevazišli. Pre svega zahvaljujući, kao što sam rekla, s jedne strane imate podršku vlade Srbije i predsjednika, vezano dakle i za finansijske resurse i za stabilnost budžeta. Bez toga nema investicije, to svima da bude jasno. Dakle, novi investicioni plan koji počinjemo, o kojem ćemo razgovarati i koji treba da tek nastane, ne samo oblasti infrastrukture, ne može ako nemate dugoročno stabilan budžet. Srbija to ima. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, ti problemi koji su bili tehnički, inženjeri su ih rešavali. Mislim da je za građane važno da znaju da pored toga što mi puštamo danas, naravno, od Obrenovca do Ljiga, odnosno do Čačka autoput, u decembru, 18. decembra na Svetog Nikolu, pustit ćemo jednu vrlo važnu deonicu, da sada ne bi bilo gužvi, a bit će sada gužvi kod Umke sigurno. Dakle, to je deonica Surčin-Obrenovac, da imamo novi most. Dakle, to je još 17 km autoputa i onda će biti mnogo jednostavnije koristiti koridor 11 i mnogo više, nadam se, u odnosu na Ibarsku magistralu. Drugo, mi danas potpisujemo vrlo važan ugovor za još jedan deo autoputa upravo na ovom istom koridoru Miloš Veliki, a to je deonica Novi Beograd-Surčin. Ona će početi da se radi u martu sledeće godine i negde izgradnja će trajati oko godinu i po dana. Znači, Srbija će imati, pored koridora 10, koji potpuno je završen, odnosno završava se, imaće ovaj važan centralni koridor kroz Srbiju koji je značajan upravo za sva ta i mala i veća mesta duž samog koridora. I mislim da je to za građane važno, znači bit ćemo prosto primamljiviji za investicije, za turizam, jer taj deo Srbije je prelep deo Srbije i ono što fali tom delu Srbije jeste upravo saobraćajnica koja će omogućiti da svi koji prolaze, dakle, ovim koridorom mogu da zastanu, mogu da, ja često kažem, ne samo verski turizam, ali svi drugi funkcionalni sadržaj da se koriste. Hoće li biti funkcionalnog sadržaja? Apsolutno. Mi ćemo do sledeće godine, mi već radimo na tome da uredimo i koridor 10, ali da uredimo i koridor 11 sa turističkom organizacijom Srbije i da sledeće godine kada krenete da, recimo, idete od, recimo, Surčina ka dole, ka Čačku, imate već one funkcionalne sadržaje, to znači i restorane, i izlaske, ka određenim i crkvama, i nekim drugim delovima gde možete čak i da se koristite seoskim turizmom i tako dalje. Sve ćemo to organizovati i to će, verujem, biti već do sledećeg godina operativno. I možemo da zaključimo da se Srbija fizički menja. Dakle, novo lice Srbije se pojavlja. Jeste novo lice Srbije. Znate šta je tu još važno? Važno je da ljudi budu optimisti, da prosto imamo veru u to da možemo da završimo sve što je teško. Grdelica, najteže gradilište u Evropi. Završili su srpski inženjeri. Dakle, najteže tačke su završile kompanije, dakle, i pre svega sa srpskim inženjerima. Ova deonica, to je plavno područje, uopšte nije jednostavna oblast oko Kolubare. Dakle, opet sve probleme rešili su srpski inženjeri. Znači, Srbija može da rešava najteže stvari i može da pravi velike infrastrukturne projekte. I takođe, volela bih da prosto najavim, ako je to moguće, mi ćemo vrlo brzo početi da radimo i Moravski koridor. Mi očekujemo u septembru početak radova od Pojate do Preljine deonice, to je 110 km, on će nam vezati i Kruševac, i Kraljevo, i Trstenik, i tako dalje. Neki kažu da Moravski koridor nije potreban Srbiji. Jeste, znate ko vam je to? Vi imate, zanimljivo je da mi imamo opoziciju, na primjer, u vidu Vuka Jeremića, koji je prvo bio protiv autoputa Niš-Pločnik. Dakle, Niš-Merdare-Priština autoput koji ćemo raditi sledeće godine. Oni su rekli, taj autoput nam ne treba, pravi se, kaže Albancima. To su takve gluposti. Dakle, taj autoput prolazi kroz Srbiju. Jako je važan za taj deo Srbije.
Srbije ako hoćemo da zadržimo naše ljude da tu žive. Isto to su rekli za Moravski koridor, da nam Moravski koridor ne treba. Kako nam ne treba kada vi pogledate kartu Srbije, vi vidite koridor 10 od severa do juga, vi vidite 11-icu, odnosno Miloše Veliko koridor, moramo spojiti centralne gradove, moramo učiniti sve da ljudi u Kruševcu požele da ostanu u Kruševcu zato što imaju fantastičnu infrastrukturu, da onaj tamo u Trsteniku ili u Vrnjačkoj banji može da razvija turizam, da mogu investicije da dolaze. To je svrha u stvari infrastrukture. I najbolje pitanje u stvari postaviti tim ljudima koji tamo žive i koji će najviše koristiti upravo taj Moravski koridor, da li im je potreban. Sigurna sam da negativan odgovor nećemo dobiti. Pa nismo već dobili nijedan od građana i od ljudi. Ljudi znaju da cene i ljudi vide koliko se radi. I kada idemo po Srbiji od onog malog, znate, nema malog i velikog puta. Svaki put je važan za svakoga. Bio autoput, regionalni ili bio seoski put. Dakle, ljudima je stalo da imaju infrastrukturu i oni odmah govore i kažu dajte nam put da možemo da živimo. Prema tome, put je život. I zato mislim da ćemo mi nastaviti, pored naravno Moravskog koridora, tu je Sremska Rača-Kuzmin, autoput koji ćemo početi, obeležit ćemo početak radova. Jako važan deo Srbije će dobiti između oslog Ruma, Šabac, Šabac-Loznica, to je brza saobraćajnica koju ćemo početi u novembru. Znači, Srbija će biti zaista, kako ja kažem, premrežena autoputevima, nećemo zanemariti lokalne puteve, mnogo su važni i učinit ćemo zaista sve da ljudi prosto imaju jedan normalne uslove za život. Toga nije bilo. I kada kažete svaki put je važan, evo mi sad da gledamo naravno autoput Miloša Velikog, ovako kada gledamo slikano iz drona, deluje jednostavno, ali upravo u toj jednostavnosti se i krije savršenstvo, jer je značaj ovog autoputa nešto što će našim i generacijama posle nas i tekako koristiti, a posebno nama koji smo sada tu. Kako su inače reakcije ljudi koji žive na toj relaciji? Pošto juče ste obilazili sve, šta su vam govorili? Pa prvo, i kada se radio autoput, moram da priznam da, naravno, prvo radilo je najviše lokalno stanovništvo, što je takođe važno i kod izgradnje svakog autoputa važno je da zaposlimo lokalno stanovništvo. A s druge strane, ljudi su izlazili, donosili, pomagali radnicima. Sada kada smo već završili autoput, pa kada smo se tamo pojavljivali, poorganizovali sve za današnji veliki i lep dan, onda su ljudi dolazili, ostavili su transparente, ima tu transparente, recimo jedno veliko srce za Vučića. Dakle, toliko su se trudili, to govori koliko ljudima znači na autoput. Tako da svi oni koji se bave time mržnjom, otprilike s jedne strane, kao ovo je sve bez veze, vi ste grozni i najgori, kako nam govore pojedini iz opozicije i još neki bivši ministri, pada u vodu u odnosu na građani, na ljude koji žive duž autoputa i koji znaju da je to za njih život. Šta mislite, da li će svi ti koji kritikuju danas ovaj autoput ići Ibarskom magistralom? Pa naravno, da će, ne, svi će ići autoputom. Znači, to sam govorila u Grdelici, kad smo završavali Grdelicu i bilo je milion isto tako kritika. Ja sam rekla, svi ste dobro došli, svi treba da koristite Grdelicu. Ako vam se baš ne sviđa, onda idite onim starim putem, pa se vozite 4-5 sati. Dakle, to su velike promene za jednu državu. Kada neko radi svoj posao, rezultate i negde ste deo vlade koja je dosta uradila i kada čujete sve te kritike, evo, posebno kada su neki događaj poput današnjeg, kako reagujete? Da li vas to nekada povredi? Ja mislim da svakog normalnog čoveka ko sa strašću energijom radi neki posao, ne može to da ne dotakne. Ali u smislu, znate kom, da jednostavno se odgovori i da se kaže, čekaj polako, ajde ostavi emocije i prestani da mrziš. Hajde pogledaj realno šta je zaista urađeno. I na kraju krajeva, jel ti voliš svoju zemlju ili ne voliš? Jel bi ti pravio autoput ili ne bi radio autoput? Prema tome, mi ćemo nastaviti da gradimo i autoputeve, i male i velike puteve, i bolnice i škole, jer ja mislim da tako jedino Srbija može da se razvije. I verujem da, evo, govorili smo i o tome da je po broju investicija i načinu privlačenja investicija Srbija šampion posle još više izgradnje autoputeva, između ostalog i ovog danas, verujem da će se i taj investicioni ciklus još više pojačati. Pa vi znate da, recimo, kako smo počeli da radimo koridor 10 i da otvaramo ovih 300 km autoputa, ponavljam, dakle, urađeno u prethodne 4 godine, mi smo imali preko negde 70-ak, možda i više, možda neću reći tačan broj, više od toga, razno raznih fabrika i pogona koje su se otvarale duž autoputa. Ono na što ćemo posebnu pažnju obratiti dalje jeste ulaganje u železnicu. Dakle, nekada železnica kao da nije postojala. Dakle, kao da na mapi svih ministara saobraćaja to kao da ne postoji kao deo saobraćaja. Mi smo za sada već rekonstruisali 500 km pruga. Hoćemo nove vozove. Hoćemo da ljudi požele da idu vozom. Dakle, da uđu u taj voz, da bude
bude čist, lep, da ima Wi-Fi, da mogu da... Hoće li se to zaista desiti? Pa već na nekim deonicama moram da priznam da jeste. Recimo, Beograd-Vršac i još nekih 5-6 deonica, na primjer Šabac-Loznica, vi imate takve vozove, rekonstruisanu prugu, da ne morate da razmišljate, znači čitate novine i dođete od jednog mesta do drugog, kao što biste došli automobilom i autobusom. Dakle, nije više prosečna brzina prugama Srbije 30 km na sat, nego je 110 km na sat. Nadam se da će to i tekako da se popravi. I to je, ponavljam još jedan puta, uslov da dođu investitori i da ljudi ostanu da žive. To je, znate, vizija vlade i predsednika jeste da ljudi ostanu ovde da žive, da ne odlaze odavde, da se deca rađaju. Ako to hoćemo, ovo je uslov budućeg razvoja. I pre svega infrastruktura. Za današnji dan planirana je svečanost. Yes. Kako će to izgledati? Pa ja mislim da će biti prelepo i da će svi uživati u tome. Mi ćemo naravno na svakoj tački kako se ona radila, dakle od Obrenovca, naplatne rampe u Obrenovcu krenuti i pokazati. Gradovi će se predstaviti u tom smislu. I Obrenovac, i Ub, i Lajkovac, i Ljig. Imaćemo prilike da vidimo jedno fantastično uređen tunel, to je tunel Brančići. Prvi put u Srbiji takođe ćemo imati centralno upravljanje tunelima. Šta to do sada znači? Nije bilo. Pa znači iz jednog kontrolnog mesta, kao što recimo imamo dispečerski centar za, u Elektroprivredi Srbije ili dispečerski centar u Železnicama, gde upravljamo praktično kretanjem, bilo da upravljamo ovamo strujom ili kretanjem vozova, tako ćemo ovde upravljati svim tunelima i imati dakle, tačnu sliku šta se dešava u tunelima od onih ekoloških podataka pa do onih tehničkih podataka, što naravno je velika stvar. To je najmoderniji trenutno tunel na teritoriji Republike Srbije. Kada će autoput početi da se koristi? Pa kada se večeras bude završila svečanost, još jedan puta će se proći autoputem da se vidi da li je sve u redu. Zamolit ćemo onda Ministarstvo unutrašnjih poslova da put otvore za sve građane i sve one koji budu prolazili Srbijom. Putarina će se naravno plaćati. Plaćat će se putarina već od ponedeljka, negde oko 400 dinara je putarina, ali ono što je tu važno takođe da znaju ljudi, mi zaista svaki dinar putarine koristimo jedino za održavanje autoputeva. Puno tu ima posla, od najobičnijih stvari tipa košenja trave do onih drugih stvari koje se tiču održavanja, da nam autoput uvek bude kao pista i da zaista možemo. I to je važno da se zna gde odlazi taj novac. Čini mi se da u nekim prethodnim vremenima taj novac nikako nije odlazio. Pa znate šta, da je u prethodnim vremenima taj novac korišćen zaista za održavanje puteva ili čak i za izgradnju, onda bismo mi danas pričali o nekom petom koridoru koji radimo i ne bismo pričali recimo o deonici od granice, na primjer Batrovci-Kuzmin, koja je katastrofalno izgledala, koju mi sad rešavamo. Negde su pare odlazile, nažalost nisu odlazile u puteve, ali promenilo se to i mislim da više nikada se nećemo vratiti na to neko vreme, nego da ćemo sada da budemo zemlja koja će da radi puteve. Znate, Srbija prvi put u svojoj istoriji u jednoj godini, dakle ova godina 2019. i deo 2020. započinje izgradnju pet autoputeva. To se nikada nije desilo. Dakle, to je neka vrsta renesanse investicije. I evo, danas je to i tema u dnevnoj štampi, pričali smo o tome. Pa eto, dobro, onda ćemo pratiti danas kako izgleda svečano otvaranje. Radovat ćemo se svi zajedno i rekao je predsednik Vučić, neka nam je svima sa srećom baš otvaranje tako novog autoputa, 130 km na čas, standardna tako je, to brzina je će biti brzina, dozvoljena. 130 km na sat. Naravno i dalje upozorenje opet svima, vozite pažljivo i poštujte saobraćajne znake, a onda se vidimo na otvaranju istočnog kraka ka Bugarskoj, već tamo krajem septembra, početkom. Znate kako, navikli ste nas i hvala vam na tome što ste nam podigli standarde, da mi sada samo očekujemo ovakve puteve i da na neki način budemo, da ispod toga ne idemo. Dakle, ono što je kod nas u Srbiji, tako možemo da očekujemo i u Evropi svuda. Apsolutno, hvala vam. Hvala najlepše. Ministarka Zorana Mihajlović bila naša gošća.